Danas smo požurili, došli smo pre svih naših igrača jer spremamo iznenađenje za našeg Dušana Jovančića. On danas proslavlja 28. rođendan, vi ste iskoristili priliku da mu čestitate i hajde da sada sa njim poslušamo šta ste mu sve poželeli. Ćao, mene čeka. Tebe čekamo da ti čestitamo rođendan, pa evo da ti poželimo sve najlepše. Reci mi kako se osjećaš sada kada si godinu dana stariji? Pa mudri malo, šalim se isto kao juče, ali eto, napuni 28 godina i eto. Naši mali navijači su u jednoj školi iskoristili priliku da ti čestitaju rođendan. Ja imam snimljeno šta su oni rekli, pa evo možemo zajedno pogledati. Ajde. Danas je našem igraču Dušanu Jovančiću rođendan. Šta bi mu vi poželeli? Uspešnu karijeru, sve najbolje za njega, da postigne još dosta golova naravno u ovoj sezoni. Sve najbolje naravno, da ne menja tim da ostane u našoj najdražoj zvezdi. Pa isto postigne puno golova, sve najbolje i srećan mu rođendan. Također srećan rođendan, postigne puno golova i neka mu ova uspešna karijera neka mu bude. Neka devojčica da mu čestite rođendan, može? Da mu bude srećan rođendan i da bude najbolji. Želimo puno uspjeha u životu, nek bude zdravlja i i srećan mu rođendan. Srećan rođendan Dušanu Jovančiću. Dobro, hoće još neko da mu čestite. Srećan rođendan Jovančić. Puno sreće da ga protiv Liverpoola. Da go protiv Liverpoola. Da uspe, da pobedimo i da prođemo dalje. Dušane, srećan rođendan! Srećan rođendan! Evo, naši najmlađi navijači su imali zaista prelepe želje za tebe, pa eto, kako bi im se zahvalio i šta bi im poručio? Pa ne znam šta da im kažem, stvarno hvala im, puno im znači podrška, pogotovo tih najmlađih navijača i stvarno su lepe želje, preslatki su i nadam se da ću sve od sebe da ispunim te njihove želje. A gol u Liverpoolu? Pa, ta mi je prva želja. Pošto su tvoji saigrači napravili jedno baš lepo iznenađenje za tebe, ja ću te sada postati put slačionice, požuri da vidiš o čemu se radi, pa ćeš mi preneti utiske. Važi, hvala. Ajde, Bočko! Bočko! Kudo ne vidio? Nisi sebi ja čopi. Evo sada ugasio si svećice na torti, reci mi šta si poželeo? Pa poželeo sam da se nastavi ovako kako je počelo ove sezone i ovih prethodnih godina i da što dalje doguram sa Zvezdom i u privatnom i u ovom, da kažem, poslovnom životu da se nastavi sve kako treba. Evo, pored tih fudbalskih želja, šta bi još voleo da ti se ostvari u narednoj godini? Pa ne bih pričao o željama nekim svojim, zadržao bih za sebe da ako se ostvare, podelit ću onda. Onda čekamo novu emisiju kada se ostvare sve te želje, a do tada recimo evo ko ti je prvi čestitao rođendan i koji je možda bio tu i najoriginalniji? Pa prvi su devojka i porodica bili kao i svake godine, a bilo je originalnih par drugara i tako, bilo je nekih i ovo je na primjer iznenađenje ovdje u klubu, torta i to, bilo je dobrih čestitki. Hoće li trener Milović možda malo da te poštedi na treningu zbog ovog slavlja? Ne verujem. Neće, nema popusta kod njega šta god je. Evo, rođeni su uvijek neki lep povod da se prisjetimo i onih ranijih, pa da li pamtiš možda neki posebno lep poklon ili posebno drag rođendan tvoj? Pa možda bi izdvojio 18. rođendan, to mi je nekako kao svima manje više najupečatljiviji, tako neko slavlje sa društvom, porodicom i sa svima. Drago mi je što smo bili tu da ti nadam se barem malo ulepšamo ovaj dan kao i naši mali navijači, pa se još nekom lepom prilikom vidimo ponovo. Hvala vam puno i ulepšali ste mi vi i pogotovo deca s njihovim čestitkama.